Zašto se povazdan hvališ zlom, silniče, sramoto, pred Bogom? Jezik ti smišlja propast, kao britva je naoštren, varalice. Zlo voliš više nego dobro, laž više nego da govoriš istinu. Voliš sve pogubne reči, jeziče lukavi, ali Bog će te zauvek oboriti, ščepat će te i iščupati iz tvog šatora i iz zemlje živih te iskoreniti. Pravedni će to vidjeti i uplašiti se. Smejat će mu se, govoreći: evo silnika koji ne uze Boga za svoje utvrđenje, nego se u svoje veliko bogatstvo uzdao i snagu nalazio u svojoj pohlepi, a ja sam kao drvo masline, zeleno u domu Božijem. Zauvek i doveka u Božiju ljubav se uzdam. Doveka ću ti zahvaljivati zbog onog što si učinio. Tvoje ću ime izvikivati pred tvojim vernicima, jer je dobro.